Dobar dan. Ja se izvinjavam, koje je ovo odalenje? Prvo, zatvori vrat. Drugo, nisi smeo da ih otvaraš bez kucanja. A treće, ja imam pauzu do 12, a posle 12 ne radim sa strankom. A sad iziđi na druga vrata, jer ova vuku gadan cuk. Jo, izvinite, molim vas. Ništa u redu je. Šefe, nije bilo feferona kad sam kupila maslinke. Maslinke? Da. Može. Dobro. Da stavim kaficu. Stavi. A ti se škartiraj. Prijatno.